Slamovi su odlična funkcionalna vežba koja u zavisnosti sa kojim rekvizitom se izvodi u većoj ili manjoj meri pogađa mišiće celog tela. Ipak, primarni mišići koje slamove pogađaju su mišići ramena, leđa, ruku i jezgra. Ako se ubaci skok posle svakog slama, onda se neminovno angažuju i gluteusi, mišići zadnje lože i kvadricepsi. Ova vežba se često koristi u kondicionoj pripremi sportista i to od rvača do košarkaša. Oni je koriste za unapređenje mišićne izdržljivosti, eksplozivnosti, snage, koordinacije i balansa. Pošto je ova vežba visoko intenzivnog karaktera, sa zadovoljstvom je koriste i rekreativci po teretanama i to za brzo i efikasno sagorevanje kalorija i topljenja viška telesnih masti. Prema načinu rada slamovi se mogu izvoditi prema broju ponavljanja, na primer 20 ponavljanja, ili u vremenskom trajanju, na primer 60 sekundi. To bi bilo sve za danas. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal, a za sve vas koji želite sa mnom da se kondiciono pripremate, dovoljno je samo da me kontaktirate, da mi izložite šta želite da postignete s vašim telom i vašim performansama. Ja ću vama zatim objasniti sve što se tiče kondicione pripreme i verujem da ćemo se veoma brzo dogovoriti o našoj budućoj zajedničkoj saradnji. Za sve vas koji ne možete da dođete na moje treninge, uvek možete da naručite da vam izradim kompletne mesečne planove treninga i ishrane, a tu je i ovaj vrhunski DVD za naručivanje pod nazivom Iron Core, koji je usmeren na razvoj trbušnjaka i mišića donjeg dela leđa. Sve vežbe se izvode s medicinkom, tako da izvolite naručite vaš primerak još danas. Sve informacije o mojim uslugama kao i moj kontakt nalaze se ispod videoklipa u opisu videa.